2, 1. Guarda Vlad, se vemo come mardi auto jebo ga gume ga jebo. Daj se moram javiti, ne vadimo nikad ne. Tako te vadimo i motor. Dadi mu telefon. Da. Allah ti nama dobi proširenje VNA, brat. Umori mi telefon. Pazi. Allah mi mnogo brže. Samo ja mislim da sam... Prvi put sam krenuo dobro, drugi put. Da je bez mene druga priča bila. Prvi put sam mogao da ga pređem. Da, on prvi put zabavao, čuješ. On mi će u 6. Da mu ta motor idemo, ajde kući. Koji motor? Koji motor? Mirza? Motor, ja sedem na motor danas. Ja ne bi seo. Ajde moj sad dobije još jaknom poći. Jebote snimak, nemamo goriva, hajde. Pogasi ga mi. Ide dobro.